Pratite Buđenje uz televiziju Pančevo. 20 minuta je ostalo do 9 sati, a mi sada predstavljamo naše goste koji nam stižu iz Omoljice, iz potpuno dva različita, da kažemo, kluba ili udruženja. Jedno je klub, drugo je udruženje. Naime, sa nama ovog jutra je gospodin Mitar Lukić, on je predsjednik takmičarskog odbora udruženja Golubara 196 Srb Omoljica. E, sam sve dobro rekla? Jeste, rekla sam sve dobro. Dobro jutro, dobrodošli. Ivo Golubović, on je član konjičkog kluba Mladost iz Omoljice. Vuče, dobro jutro, dobro nam došli. Hvala vas naša. Dakle, potpuno nemaju veze golubari sa konjičkim sportom. Možda mogu negde u nekom smislu golubovi da nose neke informacije vezano o konjima, sa obzirom da vi imate visoko letače, kako ste mi rekli, koji mogu da lete i po 12-13 sati. Kakva je to vrsta golubova u pitanju? Pa sportska je vrsta golubova. Prvenstveno držimo radi druženja, ali tu je glavno sportska nadmetanja. Nadmećemo se i na evropskom nivou protiv Austrije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. I gde smo mi onda kada pričamo o toj vrsti? To možemo da kažemo da je sport ili hobi? Pa možda kažemo da je jedno i drugo. Što se tiče Srbije i što se tiče prvenstveno Omoljice i Pančeva, na zavidnom smo nivou. Postižemo dobre rezultate, zavidne i to je to. To je, ajde malo da predstavimo tu vrstu golubova. Su oni karakteristični ovde za ovaj naš deo zemlje ili mi imamo ovde za ovaj naš deo zemlje karakterističnu vrstu golubova koju gajimo? Pa ta vrsta goluba je srpski golub, srpski visokoletač. Znači, izvora je u Srbiji. To je to. I to pretpostavljam, to nema veze sa onim golubovima koje mi možemo da vidimo po gradu, ili tako? Nema, da. To je nešto potpuno drugačije. E sad, ajde mi meni jednu stvar objasnite. Kako, znači, jedan golub? Da li oni imaju neki poseban sistem za navigaciju? Da li je to priroda tako uredila? Pa mogu da lete 12-13 sati, to ušte nije malo. Mi ne možemo da šetamo 12-13 sati. Ne, to imamo. Da imamo neku komplikovaniju fizičku aktivnost. Dakle, i koje oni razdaljine mogu zapravo da pređu za taj vremenski period? Ne, to im je urođeno. Ova vrsta goluba, oni ne prelaze razdaljine. Oni lete centralno iznad kuće na visini, na 800.000 metara i tu provode 12-13 sati leta. Kako koji golub, kako je koji spremljen. To je to. Koji golub duže leti, ta je pobednik normalno. Meni je to potpuno interesantno, jer kako vi trenirate te ptice, kako se bavite tim pticama, kako to zapravo sve izgleda, pa su oni u stanju da znaju da to treba da urade. Opet pričamo o ptici, pa zato je to veoma interesantno. Kao čovek, kao pravi sportista. Znači, krećemo jedno mesec i po dana pre takmičenja. Znači, imaju i kondicione pripreme, i ishrana, sve kao i ljudi. Interesantno. I čime onda hranite, recimo, golubove kada ih pripremate tako za ta značajna takmičenja? Pa raznovrsnom vrstom hrane, žitarica, ima i vitamini koji se uvozi iz Belgije. Usavršili smo to, nije to ko pre što je bilo. Dobro. I koliko vas ima trenutno u tom vašem udruženju? Kod nas u Omoljici u udruženju ima 32 člana. Što se tiče Pančeva, mislim da ima ili regiona, ima 38 klubova. Znači ima dosta ljudi. Da, dosta ljudi, kada upravo pričamo tako, to je onako poprilično popularan i, što biste rekli, može da bude da se gleda da je sport, a može da bude i hobi. To je prosto ljubav i prema tim pticama i prema tome što one zapravo mogu i zašto su sve sposobne. Normalno, normalno. Je li vas uskoro očekuje neko takmičenje? Pa imali smo sad takmičenja, seniorske takmičenja, što tiče starijih golubova, a sad u septembru kreće juniorska takmičenja. Tu ovi mladi golubi koji su izleženi ove godine se takmiče. E, to je interesantno. Kad kažete seniori i juniori u golubovima, dakle, šta je junior? To je oni koji se izlega ove godine. Da, ove godine. Koliko njima treba da porastu, da steknu tu punu snagu? Pa jedno 5-6 meseci. A šta su stariji onda? Koliko oni imaju godinu? Pa godinu dana i više. Oni su već seniori? Da, oni su već seniori. I koliko oni mogu da žive? Pa zavisi od goluba, ali tu 12-13 godina. Kako izgleda onda jedan golub koji recimo napuni više od 10 godina? Jel se to primeti razlika? Kako se primeti? Primeti za koji kod ljudi isto. To je vama interesantno. Onako, baš interesantno kada se tiče. Takmiče se 5-6 godina otprilike. Posle toga idu u mirovanje i... I čuvati. Da. Jel imate recimo vi nekog goluba koji vam je naročito bitan? Pa ima, kako nema. Ima i dosta. Jesu oni posebno onako... Njima se posebno vodi briga? Posebno tretirani, da. Interesantno. Vuče, da li ste vi znali sve ovo ovako u golubovima?
Pa, ni ne baš. Veoma interesantna priča sada kada... Eto, to kako ste objasnili, oni imaju trening i spremate si, eto kako to sve izgleda. E sad, Koni, nešto potpuno drugačije. Konjički klub Omoljica. Tako je. Pa, inače je... Odnosno, Mladost iz Omoljica. Jeste. Pa, inače, jako malo konja ima i u Omoljici, i Starčevo, i u okolini. Malo ljudi uopšte i zna, ali kao Omoljica ima dosta dugu tradiciju za konjičkim klubom. I moj tata je pre 4 godine osnovao ovaj klub i vratio sve u život. Povratili smo naš hipodrom, sve se lepo sad sredilo i već 3 godine se održavaju trke. Naravno, i ove godine se održavaju, tačnije svake godine 19. augusta, kada je ujedno i Seoska slava. U selu ima 2 konja, kasačka, koja su, da kažem, u klubu. Jedan je naš, a drugi je od Dimitrija Tajdića, koji je isto već dugo godina već drži konje i već iskusan konjar. Dobro. E sad, kada pričamo o konjičkom sportu, sad i tu ima razlike. Imamo kasačke trke i galopske trke, je li tako? Tako je. U čemu je razlika? Po totalnom drugu načinu vožnje, da kažem, konja, pošto naši konji, odnosno kasački i kasačke trke i sve, oni se koriste se one dvokolice, odnosno sulke, koje su praktično, on sedi na tim, vozač sedi na sulkama i upravlja konja. A dok kod galopskih konja vozač sedi na konju, kao ono što vidimo na sedlu onako. I naravno, isto se trkaju, svi idu u krug. I šta je vama interesantnije? Pa meni... Za jedno i za drugo treba onako poprilična veština. Pa treba. Meni su iskreno zanimljivije kasačke trke, jer tu nije bitno, na primjer, ko je kako građen, bilo šta, neke propozicije i ostalo. Tu može da sedne bilo ko... Mislite na džokeje? Da, da. Znači, nije bitno. Svako može da sedne da upravlja. I mnogo je lakše, bare meni, mnogo je lakše. Lepo je čak i da sedneš, da se provozaš. Da kažem da se provozaš. Jednostavno, ti sediš i uživaš. Tako da... Evo, čuli smo koliko je golub zapravo jedna inteligentna ptica koja može dosta toga da nauči. Sad kad pričamo o konjima, konji su stvarno onako jedna posebna živa bića. To moramo da istaknemo. Ko neće da pije vodu koja je prljava. Ono što ja znam, što svi živi znaju. I konj je onako jedna veličanstvena životinja, stvarno kada vidite. Skoro ne mogu za konj da kažem da je životinja koliko su veličanstveni, koliko su lepi. Jeste, iskreno, i kad vi sednete na konja da vozite, to je, pogotovo ti si mnogo viši od svih ostalih, imaš tu neku nadmoć, da kažem. A pogotovo, koliko su oni pametni, inteligentni, tačno znaju kad treba da idu na trening, kad se spremaju, on stoji, ti sve oko njega moraš da radiš, da ga očistiš. On je na sve to navikao, i ti kada radiš sa konjem, to je jednostavno kao da uživaš, kao da radiš isto, pričaš sa njim, sve jednostavno to ide. Ja to imate, recimo, ta priča. To verujem da vi imate sa golubovima. To je onako jedan poseban, specifičan odnos čoveka i životinje. Možete da pričate sa njima, imam utisak da oni nas razumeju, stvarno. Pa, što se nas tiče, ja i tekako volim da pričam sa konjem. Mislim da dođem, da kad ga pomazim, kad ga spremam za jahanje, uvijek mu pričam nešto, mazim ga. Jel vole to konji? Da, da, jako. Dobro, a kakva je tu situacija sa golubovim? Ili vi pričate s vašim golubovima? Pa ne pričamo baš, ali tačno znamo šta kojim golubom fali. Pa znate ono kako, pričate sa kućnim ljubimcem, kad imate kuću u kući ili mače, pa sa njim razgovarate, pa prosim, to je neki ipak specifičan odnos i da to životinje nekako razumeju, valjda tu neku pozitivnu energiju koju šaljaju. I razumeju i osjećaju. E, upravo to. E sad, Vuče, dakle, sad za vreme porodičnih dana i obeležavanje Seoske slave Preobraženja, dakle 19. biće organizovane trke. Inače, kada pričamo o tom takmičarskom delu, kakva je situacija sa konjičkim klubom Mladost? Pa ovako, ove godine održat će se 4 trke. To počinje u 17 časova i konji su podeljeni po grupama i biće dosta ovih, već su krenule prijave za trke. Podeljeni su tih 4 trke koje će biti. Naravno, biće sudije, sve će to da se prenosi. To je već sad podignuto na neki, da kažem, veći nivo sporta, jer mogu reći prenosi se na raznim ovim TV sportskim kanalima.
I jako je sad već to rasprostranjeno, nije baš sad više to tako, da kažem... Dobro, to je nekako tradicije, to je onako nešto... Da, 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 ali kažem, već je sad to krenulo onako da se podiže na neki nivo i iskreno sve to mora da se lepo organizuje, već su, kažem, krenule pripreme, već kreće obaveze neke, tako da vidjet ćemo. Da li vi imate da se bavite, vremena da se bavite konjičkim sportom? Pa ja sam više za jahanje i tim... To preferiram, dok moj tata, on je više posvećen tim kasačkim i trkačkim, onako baš sportom, jer mora dosta vremena da se posveti konju, naravno kao i svakom čoveku, kao i svakoj životinji, ako hoćeš neki uspeh, mora da se posveti jednostavno. To je upravo, eto, u tom smislu imate iste priče. Vi o golubovima, to što kažete, treba da ih trenirate, pa da postepeno oni nauče da toliko dugo budu u vazduhu. I kako vi možete njega da pratite, recimo, to kad ga naučite, kad on već može da leti po tih nekakvih 11-12 sati? Pa do određene visine i pratimo golim okom. Posle kad odu iznad 1000 metara, onda koristimo pomagala, dvogled i tako ih pratimo kako lete. Lete grupno, po 10 komada u jatu ide. Zajedno lete, ne lete pojedinačno. Kao ekipa. A imamo i oni golubove koji lete sami. A u čemu je sad recimo razlika od te vrsti golubova koje lete, to kako ste objasnili, i od onih pismonoša što su u stanju da prelete ne znam koliko kilometara može ta vrsta golubova da pređe? Pa pismonoše mogu da pređu u ceo svet. Imamo takmičenje iz Barcelone. To je najveće takmičenje. Pusta se golubi iz Barcelone i vraćaju se kući iz svih država. Recimo, ono je u Argentinu, vrati se u Argentinu, iz Barcelone. Da. To je stvarno onako izuzetna ptica. To kada pričamo o tome, pa da, eto, oni su preteče danas njih pošta. Nekada su se tako... A konji su opet, eto, prenosili također. Tako da u tom smislu svakako možemo da pričamo, eto, koliko su konji, golubovi negde i slični. Dakle, vas tek očekuju, pa da uvek kad dođe kraj leta, početak jeseni, tada dođu te konjičke trke. I ono što me zanima, evo, recimo, sad je izuzetno toplo. Kako golubovi podnose velike vrućine ili to na njih ne utiče? Pa utiče i to na njih, ali tim preparatima im pomažemo da to prebrode. Dajemo im te elektrolite i... Znači, o tom smislu mora da se vodi računa. Da, mora da se vodi računa o svemu. Interesantno. A konji? Je li oni vole da se kupaju? Pa vole i tekako, ali oni se brane tako što, barem moj konj, u padoku kad je pušten, on se izvalja lepo u prašini, u hladovini, ispod drveta i naravno redno mu se sipa voda. I mora da bude čista voda. Je to istina? Pa mora. Mislim, svakako mora da mu, kao i svakoj drugoj životinji, uvijek mu opereš ono jer on isprlja dok jede gric kao on kad gurne njušku u tu kofu, on jednostavno isprlja. I šta, i posle više neće da pije tu vodu? Pa popije donekle, ostavi ono kad je baš prljavo. Ostane ovako mala talaga. Da, da, da. Dobro. Interesantno. U svakom slučaju pratimo onda konjičke trke, bar za sada što će se dešavati u Omoljici. A svakako pričamo o golubovima. Eto, jedna veoma interesantna priča nam stigla ovoga jutra iz Omoljice. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i bili gosti današnjeg izdanja emisije Buđenje s televizijom Pančevo. Želeo bih samo da se zahvalim mesnoj zajednici Omoljica na uspešnoj saradnji svih ovih godina i da istaknem uspešnu saradnju sa udruženjima iz susjednih sela Golubarskim, Starčeva, Omoljice i Banatskom okružnom savezu. Lepo. Pratimo onda i šta se dešava kod vas. I što ste mi rekli, ja sam pitala zašto 196 Srb, pa kažete, pa to je negde broj kako smo se mi osnovali. Pa eto, recimo, neki red, taj redni broj tog udruženja koje je osnovano. Hvala u svakom slučaju što ste danas došli u Buđenje s televiziju Pančevo. Hvala vam.